Prvi utisak pri ulasku u selo Oplaniće na doma Kraljeva po ovom tmurnom i maglovitom danu ne uliva poverenje da ćemo uživati. Međutim, dolaskom na seosko-turističko gazdinstvo Erac je čak i po ovakvom danu odmor za dušu ako volite prirodu i ušiškan ambijent sela. Pucketanje vatre i miris lakog doručka koji je podrazumevajući, a čine ga kačamak sa surutkom i kiselim mlekom, začinjen slaninom, kajmakom i starim sirom, vas u startu okrepi. Ako volite i neku domaću žestinu, priča se odmah razvije. Vlada je svoju seosku priču počeo pre 3 godine, kada je unosan stolarski posao polako počeo da menja ovim turističkim. Drvo je divna stvar, to bez daljnjeg, ali drvo je počelo da mi smeta, prašina, lakovi, gubi se vid, a priroda je nešto posebno, broj jedan. Slučajno sam ovde došao, video panoramu i oduševio se. Tako to krenuo. Piće i hrana, ako ste to pomenuli, a sve je tu. Ističem često jutarnji doručak, kačamak, mnogima to ne prija, ali ja to potenciram, smatrajući to zdravo. Drugo, gostima nudim čajeve. Svi čajevi su mojim rukom brani ovde iz lokaliteta. Za Boga, sad ja znam o čajima ponešto, pa preporučujem kome zašto dobro. Tako to ide. Kuvana rakija u ovom zimskom periodu, furunica je u funkciji i na njoj pečen krompir. I onda zna to da bude u zimskim danima prijatno kad ti uđeš u prostor i osetiš toplotu od ove peći, osetiš miris pečenih krompira. Krompiri se peču na samoj plotni, od onog poklopljeni nekom šerpicom širom i to imitira neku rernu. A grejana rakija priča za sebe. Kupu salata i tako. Više urbano mesto, a nadoma grada. I svi imaju mogućnost da dođu, provedu neko kratko vreme, oslade se sa hranom, vide šta je i kako je, i odlaze kući. Imanje je načelno ostalo isto, samo se širilo. Stare sorte voća, mlekar, 10 kovaca, nešto kokice i plastenik, iz koga su ubirani i poslednji plodovi, bili su prvi stanovnici gazdinstva. Kuća se gradila dobrih 10 godina i to samo iz sopstvenih sredstava, jer ni nakon 3 godine konkurisanja nisu dobili nikakve postice. Svaki detalj se pažljivo birao, kamen oblutak, studeničke kocke, ograda od pruća i naravno dominira drvo, kome je naš domaćin dao posebne vizure. Prvi put u ovakvom ambijentu, koji je kategorisan sa 3 zvezdice, susrećemo i saunu, spoj modernog i ruralnog. Jest, što je redkost u seoskom domaćinstvu da smo videli negde saunu. Pa napravljeno. Znači, to sve nešto planski radi, jest. Koji su ideje dolazile na... Sve je planski. Kad sam počinjao da pravim ovaj objekat, znao sam da ovo ne može da bude ni kuća, ni mesto gde ću ja sa porodicom živeti, s obzirom da smo iz Čibukovca. Opet je to dovoljno blizu, a i izolovano je ako bi se svakodnevno kretao čovjek do varoši. Znao sam da će ovo da bude javni objekat i tako je i pravljeno kao da će tu neko povremeno da dolazi, da boravi i nešto da se dešava. Sve ovo može da se okreni da bude jedna porodična kuća, ako naravno bude imalo potrebu. A za sad je tako da dođu ljudi, doživaju, istina ima i sauna, bazen preko leta, on je u funkciji, uglavnom je to počelo od mladih klinaca iz lokaliteta, kojima se to svidelo, bazen, sveža voda u toku letnjih vrućina, pa su se pojavili tako neki mladi parovi sa malom decom kojima isto odgovaralo, tako da preko leta zna to da bude lepo. Bile su kokice, istina je to, Lija je sa njima završila, u jednoj sezoni su pojedene, sorte šljiva su ostale baš, kako ste rekli, stare. Možda imam par sadnica novih sorti čačanskih, po nagovoru određenih prijatelja, stručnjaka sam i to posadio, vidim da ništa to specijalno nije i dalje se baziram na ovim starim sortama. Pravim šljivu rakiju, imam krušku, to dajem, kombinujem i ispadne to besprekorna rakija. Znači, nije da se hvalim, ali možda je ponajbolja rakija u lokalitetu. Čak to i seljani znaju. Objekat je lociran na posebnom mestu sa koga se vidi bezmalo celo Kraljevo i okolina. Leti ovde poseban doživljaj. Interesantno je da su ovaj čardak, kako ga meštani zovu, prvo za svoje druženje otkrili ovdašnji ljudi. Odmore, ponešto pojedu, razmene dnevne vesti, pa svako svojim poslom.
Potom su zbog blizine Morave pristigli mladi i porodice. Raj za malo okupljanje u krugu najbližih. Blizina grada ili korona ova godina nije baš išla po planu našeg sagovornika. Bilo onako kako sam se ja nadao, ali činjenica da je dovoljno izolovano i izdvojeno od varoši. Ipak su ljudi imali poverenja da je ovde relativno sigurno i čisto. Drugo što, nije ovde navalica nikad gostiju da to bude, ne znam ti koji broj ljudi, zna to da bude u letnjem periodu malo gužva. Međutim, inače ovde se ograniče neki broj ljudi kreće. Tako da svako može malte ne da ima svoj sto i da mu bude prijatno. A svi komuniciraju s obzirom da je to ovaj prostor relativno mali. Tako da opet se pojavljuje neki narod bez bojazni da će da dođe do neke zaraze. Istina je, mnogi nose maske, dolaze sa maskom, ja kad sam se njima poslužio i ja nosim masku, ali ovaj, ništa se do sad nije dogodilo. Mlado, šta dalje? Imate tri naslednice. Tri devojke, ovaj, od njih tri, dve su ozbiljno zagrejane, znaju da mi tokom leta pružaju veliku pomoć, bez koje sigurno ne bi mogao ništa da uradim. Evo. I bez njih bi od svega ovog digao ruke. Međutim, vidim da su zainteresovane i jesu, ovako kako jeste, relativno zadovoljan, ali zbog njih koje mogu da ostvare nešto, ovaj objekat ima potencijal neviđen. Znači, moglo bi da se radi izuzetno dobro i lepo. I put je dobar, i prilaz, imamo vode u izobilju. Ovo je kraj koji je nekad bio bez vode potpuno. Ja kad sam došao ovde, voda nije postojala. Ja sam ove imanjice kupio za solidno neke male pare. Ne znajući da vode nema. Ja sam iskopao 200 metara rupa tražeći tu vodu. Iskopao arterijsku bušotinu 120 i nema vode. Bio spreman od svega da odustanem i na kraju se udruži na 6. Iskopamo arterijsku bušotinu u dnu sela i dobijemo vodu evo rezervara iznad mene. Sad se napaja maltene pola sela, 46 učesnika na tom vodovodu. Milina. I vode u izobilju. Tako da mi se mili da ovo radi, ali opet kažem sam, ja ne bi to ništa širio, isključivo od njih zavisi. Glavni posao upravo vodi Vlado, kaže gazda, kuvar, konobar, spoljni momak, ložač, nosač, čistač. Sve što treba. Porodica naravno pripomogne, a najveću radost mu ipak priušte tri ćerke, odlični studenti, Lenka, Ljubica i Hristina, kada stignu na generalku. Ekologija, književnost i mašinstvo možda nemaju previše veze sa turizmom, ali se ipak trude da donesu neke promene, a i čini se budućnost. Ja, većinom sam to da bi mu pomogla da mu olakšam to da ne bude sam, pošto nije baš lako da bude on sam tu, a ja volim da dođem ovde nekako i kad smo slobodni, tu sam na bazenu, malo se sunčam, provodimo vreme zajedno, nismo ovako, ako sam kod kuće onda sam više sama, ovde smo ipak svi zajedno. Ja mislim da će svi kad tada da se vrate na selo, zato što sad svi se, evo i ova trenutna situacija, svi se vraćaju negde na selo, nisu po gradu i nekako ja mnogo volim što imamo ovo ovde, što mogu negde da odem, da ne budem stalno u gradu. Malo poznaju ljudi, čak i ja pretpostavljam da oni koji žive u samom Kraljevu ne poznaju ovde kod Vajničke planine. Ne poznaju. Ja znam dosta njih koji uopšte nisu čuli za ovo mesto, ali mi smo u statu stalno dok smo još bile male, stalno nas je vodio negde i na stolove i stalno negde planinarenje i uvek smo bile u prirodi. I onda tako i mi dalje još uvek to volimo da idemo negde da odemo i onda smo i ovde išli stalno negde, idemo u planinu da istražujemo nešto, da vidimo. Preci porodice Erac potiču sa rodne i nemaju ama baš nikakve veze sa Oplanićima, ali na zato gost koji je došao na onaj pomenuti doručak opominje zašto i posle 40 godina voli da se vrati u svoje Oplaniće. Želim da sam penzioner, ovo je moje selo, ovo je moj kraj, ovde sam rođen i ja i moji roditelji, otac, majka, deda, baba i prema tome to je nešto što je najlepše, što može se čovjek da zaživi, a to je da u svom kraju ima jedno etno selo, etno restoran sa kojeg mogu da pogledam sa jedne lepe, ovako lepe visine, celo Kraljevo i moju lepu Moravu, opevanu u svim pesmama. Vi se rado vraćate ovdje? Vrlo rado, tu se vraćam, s obzirom da živim u Beogradu, odem samo povremeno, ovdje se vraćam stalno, tu ću i da završim po svojoj prilici. Moja porodica, imam čerku
i dva unuka, unuka i unuku. Ćerka mi živi u Luksemburgu, unuka mi jedno u Beogradu, unuk u Luksemburgu, a ja sam sam ovde. A vole oni da dođu? Vole, kako da ne, dolaze često, mislim, sad ova situacija korona je jako teška. Obećali smo, obavezno dolazimo na leto, kada ovde sve vrvi od ljudi, šale, zelenila, pecaroša koji porcijaše sami pripremaju na skari. Naši domaćini rekoše da su lepe ovde i zime, kada vas posle šetnji po kotleničkim stazama okrepi dobar čaj ili grejana. Malom došljaku Papiju se ambijent i tekako dopao, pa sada oglašava dolazak gostiju.